U davna, pradavna vremena, u dubokoj šumi živeo je mali plavi narod. Zvali su se Štrumpfovi. Bili su to fini ljudi. Ali tu je bio i Gargamel, strašni čarobnjak, prava zloć od čoveka. Ali mrzim Štrumpfove! Kad vas jednog dana pohvatam, kad vas ulovim... Samo da pronađem to vaše selo, bit će mnogo veselo. Poslušajte samo kako odjekuje Gargamelov strašni glas. Ali ne treba tu mnogo da se duži. Priča je tu da se vidi i mislimo da se svidi. Zbog vlažnog vremena, draga moja, ali daj da ja uzmem princa. Mjau, mjau, mjau. Mislim da se plaši tvoje kapuljače, deda. Daj mi tu svečku, dete. Nisi pri sebi, deda. To je zato što ja nisam tvoj deda. Falon! Da, Falon, tvoj omiljeni posrnuli vilenjak. O ne! Daj mi čarobnu svečku i poštedit ću vaše bedne živote. Ne, ne, nikada! Ja! Ovo, to je Štrumpf torta. Daj mi tu svečku. Svečku? Da, izvinjavam se. Odozgo ste izgledali kao neki drugi. A da niste vidjeli vilinsku kraljicu i njenu bebu? Vilinsku kraljicu? Ne, vidim da nisi. Za malo. Pomislio sam da će nam štrufnuti svu hranu. O, tako sam gladna. Ovo se zove Štrumpf ražnjić, vidiš? O, to izgleda ukusno. Hej, hej, u drvetu! Kuku meni! Vi ste nam ukrali... Zaista mi je žao, gospodine. Silazite da mogu da vam štrufne to u lice. Ne smemo da izađemo. Onaj zli vilenjak je možda još uvek u blizini. U redu. Samo mi vratite moj Štrumpf ražnjić i ja ću... Tiše, bebo. Odmah ću se spustiti dole. Dole! Jesam? Stvarno? Nemoguće. Azrael! Iako taj grozni Falon nikada uzme čarobnu svečku, upravljaće svim dobrim vilama i širiće zlo po celoj šumi. O, za ime sveta! Ove štrumperice su prosto božanstvene. Pa, gospodine Gricko, moram da se vratim u vilinsku zemlju. Moj narod će se brinuti za mene. Naravno. Hajdemo, bebo. Vreme je da se vratimo kući. De. Opet ćemo doći u posetu. Spavaj mi, bebo, na vrhu drveta, kad vetar dune. Gricko, zabrinili smo se za vas dvoje. Pa gledaj ta sirata, dete. Potpuno je štrumpnuta. Ja sam. Bebe je mokra. Šta ćemo da radimo, kefo? Trapo, zar ne znaš ništa o bebama? Vreme je da te naučim kako da štrumpneš pelenu. Jao, kefalo, radije bi štrumpnuo bilo šta drugo sem pelene. Bilo šta?
Dobro, ja ću promeniti pelenu. O, boga moj, izgleda kao da ti je uragan štrupnuo kroz kuću. Požuri štrumpni sto, da mogu da presučem bebu na njemu. Izvini. Sve je u redu, bebo. Kepala će da te štrumpne za minut. Trapo, donesi mi talk iz ormana. Dobro, Kepalo. Trapo, trapo, trapo. Ovaj nered mora da se sredi. Šta? Kako? Kefalo, kako si to izveo? Nisam ja, a mislim da je bila beba. Bebo Štrom, vraćaj se ovamo! Bogu moj, beba je začarana. Prestani sa tim, bebo! O, Bože! Hvatajte bebu! Uništili ste mi baštu. Veličanstveno! Ovo je moje Remix de Lou! Mon Dieu! O, pomoć! Veliki štrumpe, bebe začarana! Fallon! A sada lepa Fona! Oprosti se od sveta! Imaš čarobnu zvečku, poštedi prince, preklinjem te! Pa da bude siroče! Pa to bi bilo previše okrutno! Zašto ne radiš, žena Božja? U čemu je tajna? Bojim se da ti ne mogu reći. Ima načina da te primaram da mi kažeš. Bebo, siđi pre nego što padneš i povrediš se. Hajde, bebo, opasno je ovde u šumi. Tita Mata. Tita Mata? Šta je Tita Mata? Obmanula si me, žena! Ovo očigledno nije čarobna zvečka. Zar misliš da sam ja budala? I gore od toga, Falone. Ti si zloća. Ha, vidi, vidi! Postinjak je progovorio. Samo te istina može spasti. Nemoj mu reći, Fono. Sudbina svih dobrih vila je u tvojim rukama. Čini šta ti je volja, Falone. Ja ne mogu da izdam svoj narod. Govoriš kao prava kraljica, Fona. A sada da čujem šta ćeš reći kao majka. Falone, nećeš valjda. A, mama, šta kažeš? Imaš još jednu priliku. U redu, Falone, pobedio si. Ta zvečka sigurno pripada bebi Štrumfu. Na, naravno, mala plava stvarenja. Mora da su bebe zamenile zvečke. Bebo, odmah da si sišla dole. Ne vredi, Trapo, ništa ne deluje. A dobar vam dan, dobri Štrumfovi. Hej, vilenjače, da li bi nam učinio malu uslugu? A, naravno! E, vidiš ti onu bebu na drvetu? Tako mi svega, beba na drvetu! Da bi, vilenjače, da li bi mogao da spustiš bebu? Sa zadovoljstvom! Dobro, beba, dođi kod Falona, idemo pa-pa! Malo čudovište, sredit ću te zbog ovoga! Vidiš, veliki štrumpe, beba je stvarno začarana. Bebo, molim te, dođi kod mene. Dadu, kada voda? Ovo nije bebina zvečka. Čisto srebro, divan ručni rad i usto još i čaroban. Zvao si me, veliki štrumpe. Gricko, kada si odveo bebu na onaj izlet, da li ste sreli neke čarobnjake, gobline ili vile? Jesmo, veliki štrumfe, vilinsku kraljicu i njenog malog sina, princa Fenvika. Biće da su beba i princ zamenili zvečke. Jesu, a ja sam došao da ih opet zamenim. Falon, osrnuli vilenjak. Bojim se da jeste, Gricko. Daj mi čarobnu zvečku. On pripada kraljici Foni i princu Fenviku. Ako mi je ne date, Fenvik, Fona i njen deda će umreti. Gricko, bojim se da nemamo izbora.
Ne smemo da rizikujemo. Brzo, Gricko! Peruško, Kefalo, Tapo, brzo! Moramo da pratimo Falona do njegovog zamka. Ali, veliki Štrufe, šta ako Falon upotrebi čarobnu zvečku protiv nas? Pokrio sam je protiv čarobnim prahom da bi izgubila moć na jedan sat. Ali šta ako nam bude trebalo više od sat vremena da stignemo do zamka? Onda će Falon upravljati cijelim vilim svetom i ispunit će svet zlo. Brže, Peruško, brže! Sanjao sam ovaj trenutak! Čarobna zvečka je najzad moja! Strpi se, Sebra! Uskoro ćeš imati kraljevski obrok! Sva tri člana kraljevske porodice! Falone, čudovište jedno, imaš zvečku, zašto bi nas uništio? Šta ću kad sam takav? Falona, pogledaj! Štrumpovi! Štrumpovi? Znam kako da ih se otarasim! Šta? Zvečka je izgubila čaroliju, Falone. Predaj se! Proklete zvečko, začaraj! Naređujem ti! U redu, velike Štrumpe, ti imaš čarobnu zvečku, ali i tebi je beskorisna baš kao i meni. Nema načina da ih spasiš, veliki Štrumpe. Pobeda je i dalje moja! Moj protivčarobni prah će uskoro prestati da deluje. Hajde, čarobna zvečko! A, veliki Štrumpe, da nismo možda uzeli pogrešnu zvečku, opet! Ne, Trapo, ovo je prava zvečka. Molim te, veliki Štrumpe, učini nešto! Hajde, zvečko, hajde, hajde! Povrati čaroliju, veliki Štrumpski naređuje! Moj tron! Uništili ste mi presta! Nisam još završio s toba, mladi Fenviče! Nisam toba, veliki Štrumpe! Obnovit ću ja moj presto! Jednog dana dočepat ću se čarobne zvečke!